kulturno-umetničko društvo RAS iz Novog Pazara, koje postoji već pune dve decenije i broji blizu 150 igrača, a zbog velikog interesovanja vrši upis novih članova u sve tri grupe. Upis najmlađih obavljaće se u osnovnoj školi Meša Selimović svakog ponedeljka i petka od 19.30. Za prvi ansambl upis je u gimnaziji ponedeljkom i sredom od 20 časova, a rekreativnoj grupi se možete pridružiti svakog utorka i četvrtka od 20 časova takođe u gimnaziji. RAS sa blizu 150 igrača u sve tri grupe intenzivno radi na pripremi godišnjeg koncerta, a ove godine obeležit će se 20. po redu. Pored prvog ansambla, koji je kruna kulturno-umetničkog društva RAS, za izlazak na binu sprema se najmlađa igračka grupa, kao i rekreativna, čijoj probi je prisustvovala naša TV ekipa. Pokušavamo da se što bolje spremimo i ovom prilikom bi pozvao i nove članove koji vole folklor, koji vole tradiciju, koji vole igru, pesmu, koji vole pre svega druženje, da se priključe našim probama, da svoje emocije pokušaju da ostvare kroz pesmu i igru, odnosno u kulturno-umetničkom društvu RAS. Bojan Radovanović, umetnički rukovodilac i koreograf kulturno-umetničkog društva RAS, kaže da je ponosan na svakog igrača. Ponosan je i na ostvarane pobede, priznanja, uspehe koji su se godinama unazad ređali i izražava nadu da će ih još biti. Meni je ove godine jubilarna godina folklora, to je 30 godina postojanja, rada, igre u našem, kažem, pazarskom, a i šire folkloru. Kako da nisam ponosan? Od one najmanje dece do vidite ovih, što ja kažem, matori kako im tepam, igra, veselje, rekreacija, nema šta lepše. Ja sam sigurna, Bojane, da za ovoliko godina rada i ne možeš da se setiš koliko nagrada je ovo društvo pokupilo na raznim takmičenjima, kako u našoj zemlji, tako i vanje. Koji komentar da vam dam? RAS je RAS. Jedini komentar. Kogod je zainteresovan, kogod voli igru, rekreaciju, znači utorkom i četvrtkom od 8 do 9, to jest od 20 do 21 čas smo tu u gimnaziji, izvolite, dođite da se družimo, igramo, a posle odemo i na neku kaficu i sok. Da ono što je specifično i što grasi ovo kulturno-umetničko društvo jeste upravo ta multikulturalnost. Pa sama postavka društva je takva, igre koje igramo i sa koje igramo nastupam su multietničke igre. Znači, nebitno ko je ko, dakle je ko i šta je ko. Bitno je da smo ljudi, da vlada čovečnost, a sve nas spaja i veže igra i muzika. Jasara Ljajić igra u kolu veterana već duže vreme. Kaže da joj je vrlo drago zbog toga i pozvala je sve one koji bi da zaigraju ovde, dođu i priključe se. Ovde se razvija jedna zabava, uspešna koordinacija, pokreta. Za mene lično ovo je prava psihoterapija posle svih kućnih obaveza, obaveza na poslu. Ovo dobro dođe, nije dugo, sat vremena, svakog utorka i četvrtka, svako može da nađe vreme za to druženje. Ima baš pravih pazaraca ovde, i Srba i Bošnjaka, i pozvala bi sve bez ikakvih ustručavanja i nekih zadnjih misli da dođu, da se pridruže nama. Da budu deo našeg kola. Jest, naravno. To je i tradicija Novog Pazara. Zbog meseca Ramazana vreme održavanja proba biće izmenjeno, a igrači će putem grupa na društvenim mrežama biti blagovremeno obavešteni. Kulturno-umetničko društvo RAS ovom prilikom čestita svim sugrađanima i igračima islamske veroispovesti srećan mesec Ramazan uz najlepše želje. RAS!